Tradicionalno banjsko leto u Niškoj banji počinje koncertom Romane Panić. Već tradicionalno godinama opština Niška banja organizuje taj veliki letnji festival, odnosno kulturno leto u Niškoj banji. Pored toga što nema para, potrudili smo se i prošle godine i ove godine da organizujemo program. Program će se održavati mesec dana, petkom, subotom i nedeljom. Večeras je otvaranje velikog letnjeg festivala, gostuje Romana Panić. Potrudit ćemo se da svakog vikenda dovedemo po jedno, da tako kažem, poznato ime što i sveta zabavne, što i sveta narodne muzike. Za sad su potvrdili svoj dolazak Jelena Kostov, zatim Alisa, bit će tu još nekih iznenađenja, Renato Herci je najavio svoj dolazak. Shodno tome koliko smo imali para, potrudili smo se da organizujemo ovo leto. Nedelja je veče, odnosno dan koji je predviđen za nastup kulturno-umetničkih društava sa teritorije opštine Niška banja, teritorije grada Niša. Biće popodnevnih zabavnih programa za decu. Stanovnici Niške banje, čitavog grada i turisti koji dolaze u banju imaće prilike da do 2. augusta svakog petka, subote i nedelje od 20 do 22 uživaju u bogatom kulturno-umetničkom programu. Petak i subota rezervisani su za koncerte zabavne, narodne i rock muzike naših velikih zvezda, dok će nedeljom kulturno-umetničko društva predstavljati bogato izvorno stvaralaštvo i nasleđe.